mog stylinga. Aha, Tamara, hvala, hvala. Baš se malo i osjećam kao aba. Dobro mi došli, divnog li dana, čim ste svi ovako raspoloženi, srećni i veseli. Tako da ćemo današnju emisiju započeti zanimljivom temom. Muškarci, dobro obratite pažnju, tiče se vas. Odnosno, da li mi žene volimo kada imate male stomačiće ili volimo više kada su oko pločice, pa to utegnuto, pa to kao onako sve. Razumete o čemu pričam? Može jedna anketa? Može. E ovako. Počet ćemo tako što ćemo imati ovdje na ekranu javne ličnosti poznate koje imaju stomačića, koji su nam tako malo svetski idoli, koje volimo, nije da ne volimo. Pa da mi komentarišete, pripremite crvene i zelene papire, odnosno te table, pa ćete mi reći zeleno je, sviđa mi se, a crveno ne. Da vidimo ko nam je prvi ovdje. Mhm. Piras Brosnan. Sad ovako, ovdje u odelu, a ovdje pogledajte kad skine odelo. Šta kažete, žene? Lepo, ne lepo? Ne sviđa vam se Pirs. Samo malo. Maljav je. Pa muškarci treba da budu maljavi, neće valjda biti čosavi. Meni je lepi ovako i sa stomačićem i sa... Ajmo dalje, da vidimo šta je sledeći. Ko je sledeći? Leonardo, da vidimo. Pogledajte ga ovdje u odelu. A i on ima stomačić, ko bi rekao. Šta kažete? A vam se dopada? Crveno, zeleno, da vidim. A, malo više Leonarda volite. Ali pola-pola otprilike. Ajde sad neka mi neko kaže, zašto volje? Uzmi ti u prvom redu, molim te, mikrofon. Tako. Vidim da si podigla da ti se sviđa. Da, da, da. Ne samo za njega, nego inače, za stomačiće i ne. Inače, pa meni se dopada kada muškarac, momak, ima malo stomačić, jer... Ako je neko previše, da kažem sad pričamo o muškarcima, previše je izvajan, previše ima mišića i previše svega, meni to signalizira da nešto nije u redu malo u mozgu, možda ima neke kompleksi i prosto nekako sakriva tim svojim silnim fizičkim izgledom neke prosto nedostatke, toliko želi da se obrati pažnja na to da se mi svi oduševimo. Oduševimo, a u stvari kod mene je to skoro suprotno. A, misliš da su to neka vrsta kompleksa ako preterano obraća pažnju na pločice na sve? Da, da. A, eto, vidite muškarci kako žene to mogu da posmatraju. Tako da imajte i u to u vidu da nije uvek prvi adut da pokažete pločice, jer može da pomisli da nemate nešto u glavi. Poštujem i to mišljenje, eto vidiš kako se ljudi razlikuju. Pa dobro, treba čuti, jer svako u sebi misli i ima određeni stav, u stvari možda to što radi nije. Dobro, ajmo dalje da vidimo ko nam je sledeći. Penelopa, blago tebi. Da vidimo, ajmo crveno i zeleno. Zeleno, uglavnom, samo se dvema, samo se jednoj. Nikom se ne dopada, samo jednoj. A, znači, volite ovako muževne skroz. Javieru, pa i ti imaš malo stomačić, nije da nemaš. Znači, ali njegov stomak vam ne smeta. Kako sa to? A ravan? Pa nije baš ravan. Pa ravan je. Onako, nema pločice. E, da vidimo sada, evo, hoćete mi vi, vas dve u prvom redu. Šta imate vi da kažete, inače, ne samo na Javiera, nego inače? Pa mislim da nije strašno kad ima malo stomaka. Zašto? Da je to okej i da izgleda muževno. Muževno? Da. Ocenimo, dobro, dobro. Ajmo dalje da vidimo ko nam je sledeći. Šta kažete? Kako, ne vidite u mene, evo. Nema ove pločice i tako to. Mislim, ima mišića, nema pločice. Šta kažete za njega? Da vidimo svi gore tablem. Uglavnom vam se dopada. Dobro. Zašto se tebi dopada? Ne on, nego inače. Kakvi ti se muškarci više dopadaju? Pa, u suštini ja volim muškarce koji dosta obraćaju pažnju na svoj fizički izgled, koji generalno treniraju nešto, jer samim tim vode računa i o sebi, i o svom zdravlju, i o svom telu. Tako da nemam ništa protiv i da ima mali stomak, ali generalno više volim kad je u treningu. A da li se podrazumeva baš oko prave pločice ili... Nema pravila. Nema pravila. Da vidim vas isto u prvom redu, samo sa druge strane. Pa svakako nije ovako lijepo kad se skrene baš pažnja na stomačić i to onako može da deluje degute. Međutim, s druge strane, više obraćam pažnju na lice i na karakter, tako da mislim da je to bitnije. Znači na stomačić ne gledate toliko? Pa ne vidim to. Kažem ovako, kad se baš skrene pažnja, onda je to nešto što, eto, kažem, više volim nekog ko vodi računa o sebi, ali s druge strane nije to presudno važno, niti je bitno. Kad nekog voliš, onda ni važno. Pa biste ga zavoljeli na plaži da ste ga sreli?
Pa ne znam, ne bih obratila pažnju na to. Ne biste? Da. Da, da. To je lepo čuti. To mi se dopada u stvari. A, da vidimo dalje. Koga imamo još ovde? Nema više. A, to je to. Dobro. A, da vidimo, da čujemo da još neki komentar. Muškarci će zanimati vaše mišljenje. Ko bi još želao da kaže nešto? Vi u posljednjem redu, može? Pa mislim da nije toliko bitan fizički izgled koliko neke druge stvari. Jer čovek može jedan period da se udevlja, pa da smrša, pa da bude, da ima dobru kilažu. Znači, ako on psihički normalan, znači malo kilograma može sutra biti da i nestane, da opet bude, znači, u formi. Znači, stomačići nam generalno, koliko sam shvatila, ajmo sad za generalno, smetaju ili ne? Zeleno je da nam ne smetaju, crveno da nam smetaju. Generalno, da vidim. Znači, generalno nam ne smetaju. E, obožavam vas, drago mi je što je ovako, moram da priznam, iako bih poštovala i da nije. Tako da, muškarci, da znate da nije smak sveta ako je malo stomačić, ne morate da mislite da je to nešto što žene ne vole. Dakle, mi vas volimo takvi kakvi ste, ali obratite ipak pažnju da vi volite nas isto tako takve kakve smo, jel da? Da. A inače, ja moram, posle ovih divnih muškaraca, da vam pokažem jednog najdivnijeg. Ovo je moj prijatelj Aleksandar Čizmić, koji ovako mi je poslao jednu fotografiju sa mora. On je morski vuk, kako bih vam rekla. Pogledajte ga. Ima stomačić, ali ovakvu lepotu priznajte, o sveri neću da vam kažem. Šta mislite o njemu? Crveno ili zeleno? Čiki! Ni pirsti, ni ravaj.